Posle odlaganja utakmice sa OKK Beogradom za košarkaše Pirota sutra počinje prolećni deo prvenstva Košarkaške lige Srbije. U goste im dolazi Metalac iz Valjeva, klub slavne tradicije. Sjajni play Đukan Đukanović biranim rečima govori o svom bivšem klubu, ali je optimista i veruje da Pirot može da iskoristi prednost domaćeg terena. Mi u ovom prethodnom periodu treniramo jako dobro. Očekujem da sutra od prvog minuta dišemo svi kao jedan, da ostavimo srce na terenu i da zabeležimo toliko željenu četvrtu pobedu. Naravno, Metalac je i moj bivši klub, jedan klub sa ogromnom tradicijom, veliko ime ove ligi. Ove godine igraju u jednom jako mladom sastavu, dobro su vođeni od strane trenera Đokića, imaju izuzetnu energiju, uopšte nije lako igrati protiv njih, tako da bit će sigurno jedna jako, onako da kažem, čvrsta i neizvesna utakmica. Ipak mi moramo iskoristiti domaći teren, neko naše iskustvo, mislim da smo iskusni tim od njih, međutim, kažem, jednostavno je potrebno da koncentracija svih 40 minuta bude na jednom dobrom nivou da bi se zabeležila ta pobjeda. Ja čvrsto verujem u svoje saigrače, u naš stručni štab, u sve ljude iz kluba, mislim da radimo dobro i da će bolji rezultati doći već. Jednonedeljno odlaganje dobro je došlo našoj ekipi jer su Pantić i Mukanović dobili priliku da saniraju povrede. Jeste, imali smo malo problema sa povredama, još uvek nismo kompletni, Đorđević uče povredu lista, vidjet ćemo do subote u kakvom stanju će se onaći. Panta je sinoć odradio prvi trening, ali opet kažem, to su sad neke okolnosti koje su u sportu, da kažem, normalne i to je šansa za neke momke koji su možda manje igrali, a dobro radili, trenirali, da pokažu da i oni imaju neki kvalitet. U goste nam dolazi izuzetan protivnik, ali i trener Filip Socek, poput Đukanovića, optimista. Metalac sa dugogodišnjom tradicijom, pogotovo u Košarkaškoj ligi Srbije, jedan klub za respekt, sa odličnim trenerom, to je sve dobro postavljeno, dobro vođeno, to su mladi momci, agresivni, željni igre, željni dokazivanja. E sad, naša prednost je da kažemo to neko iskustvo i da vidimo u subotu šta će da triumfuje, mladost ili iskustvo. Među nama generalno tu nema tajni, svi se dobro poznajemo i znamo ko šta može, tako da ja uvek to apostrofiram, mislim da će da presudi taj voljni moment. Utakmica KK Pirot, Metalac Valjevo, igra se u hali Kej sutra od 18 sati bez prisustva publike uz direktan prenos na televiziji Pirot.